Dobar dan, dragi moji ljudi, i dobrodošli u novi vlog. Ovo je strašno. Upala sam prasova. A, da vidim. Skidaj se. Kako je se prosio lepo. Što piće za uši, gledajte taj dizajn. Wow, kakav dizajn, ljudi. Pogledaj. Wow, koliko košta? Ne. Dobar dan, dragi moji ljudi, i dobrodošli u novi vlog. Rešila sam da započnem vlog da bi vam pokazala ovu lepotu. Došla sam sa drugaricom da pijemo kafu i da uživamo, jer ispit koji sam spremala u prošlom vlogu sam položila, tačnije dva dela tog ispita. I eto, posle dužeg vremena sam nešto položila. Ovo će bude proslava mojih položenih kolokvijuma. Moram i to da proslavim jer nisam ispit položila, ne pamtim. Tako da, evo nas u Grinetu, koji je iz Kragujevca, zna. Rastala sam se sa ovom drugaricom, jednom, koju ne znate, a sad idemo da se nađemo sa ovom koju znate, sa Anastasijom. I uvek večito kad idemo u Lidl, ja snimam neki vlog. Tako da idemo u Lidl da kupimo neku hranu i vodim vas sa mnom. Sad ćemo da vidimo šta ćemo da kupimo. Nadam se da neću kupiti kilo slatkiša, jer od sutra krećem opet gdje je u teretanu. I nadam se da ću ovog puta istrajati, ali stvarno istrajati. Pošto Anastasija nikad ne dolazi na vreme, rekla je samo da se obuje i silazi. Ja sam rekla dobro, nek bude da se samo obuješ i silaziš. I nje nema, tako da idemo da je sačekamo. I sad će da se vadi kako se nešto desilo i kako ona nije mogla da krene. A to nešto što se desilo je, na primer, da se nije svidjelo to što je obukla, da mora da se presvuče. Da se obuje, samo da se obuje. Koji izgovor imaš što sam ti došla skoro do kuće? Pa šta, đubre, mora da se nosi 3 dana dok dođeš za lokaciju. Eto, vidite kako svaki put kasni i svaki put lagano kasni. Boli je dupe. Koliko imate godina? Gde ste tako pocrneli? Stigle smo u Lidl. Jedva čekamo da Anđela prestane da snima. I ona jedva čeka da ja prestanem da snimam, ja tek počela s njim. Uzeli smo banane. Ulazi ljudi u moj privatnom, zašto mogu znaći šta ja jedem pa izgledam ovako? Rekla sam da krećem na teretanu. Koliko ću da istrajem? Krenula je na krastavac i došla je do ovoga. Pa... Čini mi se da bi ga pojela... Ali ajde prvo za krastavac. Malo sporije. Koliko je krastavac? Ovaj mi se čini okej. Mogu li to ispuća zvona da isteče? Da. E, tako. Samo ga drži malo jače. To. Dobro, dobro. Ajde da podelimo. Hoćeš? Bankrotira. Ako hoćete da bankrotira se. Hoćeš da podelim? Pa ne znam, ali ja ću ovdje jedem nedelju dana. Koliko ovo ima, ja sigurno jedno 4. I ja ću da uzmem to isto. Da li ja da bankrotiram? Moram ću da ostaviš taj telefon jer... Ovo je strašno. Ovo je strašno. Nemoj majka se da mi vidi gdje trošim pare, gasi to. Neće, ovo su moje pare. Ti trošiš moje pare. Kuće. Super. Jeftin je, majke. Koliko košta? 70 dinara. Eto, ti kad pitaš koliko košta. Te boli mogo. A moj nokat. Odvalila sam pola nokta. Šta više da vidiš? Joj, moj jadni nokat. Ja obrnuo se. Obrnuo se i vratio se.
Ajde. Jel gotovo? Da. Gotovi smo. Ja nemam pola ponokta. Stavim neke patrone za depilaciju da kupim celo ovdje da idemo ovdje sam. E, pa to ne sam stvarno. Hello, hello, hello. Nadam se ćemo uskoro otići. Molimo kasira da otvori kasu broj 3. Molimo Anastasiju da ugasi svoju želju za kupovanjem namirnica. Što piće za uši, gledajte taj dizajn. Wow, kakav dizajn, ljudi. Pogledaj. Wow, open. Koliko košta? Ne. Otvorim. I govorim sebi, ne. I nastavim da zvala. Ti si onaj nepoželjni kupac. Anastasija, smo došli u izlog, vrat. Došli smo iz Blaže Maramice. Molimo kasira da otvori kasu broj 3. Bebeće. 163. Kupi. 80 komada neću. Kupi. Zašto trnavi kupimo za... Ovo je situacija, skontale smo da ne možemo da se vratimo peške kući. I jedemo sladolede. Ovaj moj je sa bademom, Anastasijin je sa... Čim baš? Jagodom i nemojte da ga kupujete. Eto. Evo me, stigla sam kući i hoću da vam pokažem šta sam kupila u Lidlu, ali brzo, jer će da mi se ovo sve otopi. Ovo što je za zamrzivač. Uzela sam, šta sam uzela? Pileće grudi i to ću danas da jedem za ručak. Uzela sam kukuruz, makarone, zatim puno semenki, evo ga račun. Uzela sam ove čokolade, moje omiljene iz Lidla, malo sam se raščupavila. Crni luk, 4 ova jogurta koji su bili tipa 130 dinara, majonez. Ovo nije moje, ovo je Anastasijino. Banane. Ovsena kaša. Ova mešavina za rusku salatu. Samo što ja neću koristiti za rusku salatu. Krastavac. Dnevni ulošci koji su kod njih najjeftiniji i meni se dopadaju. I šta ne znam što da kažem. Najviše ih ima, 45 ih ima u ovome. Uzela sam pastu za zube, koja je isto bila tipa oko 100 dinara. Malo sam se zajebala i uzela sam dosta indijskog oraha. Nije da mi baš treba ovoliko, ovo ispada. Ovo od nekada ispada. I uzela sam ovaj badem. I to pečeni. Uf, kašlan. I to je to. I ovo sve. Je izašlo 2000 i skoro 400 dinara. I to vam je to. Nisam planirala da potrošim ove pare. Ali Anastasija uzme nešto, ja uzmem to što je ona uzela. Ja uzmem nešto, ona uzme to što sam ja uzela. I tako potrošimo sve pare. I evo mi ga jelo. Ja mislim da sam ja preterala sa količinom piletine ovdje, ali jebi ga, ja nemam pojma koliko. Tačno treba, to moram... Od sutra krećemo ponovo u teretanu. Ja ne znam što da vam kažem. Kada budem dobila upalu, neću znati gdje se nalazim i svaki put bude tako. I onda posle, čim dobijem upalu, ja posle odustanem. Ali ovog puta sam čvrsto rešila da ne odustanem. Idem sa Anastasijom i... Verujem da ću ovog puta uspjeti. Ali vidjet ćete da li ću ili neću. Meni fali samo da vidim prve rezultate. Nešto što će da me gura. Meni stvarno znači taj osjećaj poslije treninga i sve to. Kupila sam i neki top. Vidjet ćete sutra za treniranje. Sve ono da me motiviše. Dobro jutro, dragi moji ljudi.
da se zabeleži prvo jutro kad mi idemo po planu i programu. Voda je tu, jedva sam ustala. I stilo? Tu i tamo. Uglavnom, spremne smo. Prvo idemo u šetnju. Nastasija klasika, nije normalna. Idemo do jezera da se pročitamo malo okolo i onda idemo u teretanu. I mnogo me zanima kako ću popodne da izgledam i kako ću da se osjećam i da li ću da crknem. Osjećat ćeš se bolje, izgledat ćeš govor. Da. Eto, samo da vas obavestimo da smo krenule. Ja sam se skinula ovaj top zato što je previše vruće, neću. A mene sramota. I jo, a nju sramota za mene. Ne, mene sramota da ja to. A, da vidim. Skida se. Ajde, pred kamerom se skin. Beži, beži. Evo nas pred teretane, ja pijem kaficu. I naravno da nam se ne ide, a i naravno da ćemo otići. Tako je zaprosio, lepo. Završili smo prvi trening. Evo, Anastasija je već u hajpu. Ja sam zadovoljna i ona je zadovoljna, tako da... Gucci gang. Da zakuvamo kaficu. Uzela sam u ovoj jednoj lokalnoj prodavnici kao neke bombonice, ali imaju ukus medenjaka. Vidite, dosta sam je pojela, ali je baš je slatko u skafu da se malo jede dok se pije. Umorila sam se, sada ću da kuliram, da slušam muziku, čitam knjigu, da se okupam i vjerovatno da legnem malo da odspavam. Dobro jutro, dragi moji ljudi. Naspavala sam se i evo sada hoću da usisam sobu i onda da doručkujem. Upala mišića nije strašna toliko. Butine su mi upaljene i malo ovaj deo ovde. Ali to zaista ništa strašno. Vidjet ćemo da li ćemo danas opet u teretanu, ili ćemo ipak sutra. Cilj je 4 puta nedeljno da idemo. I verujem da će se to i ostvariti, jer po prvi put ja zaista imam želju da idem u teretanu zbog svog osjećaja, a ne zato što kao nešto se mora. Tako da vidjet ćemo koliko dugo ću u ovome istrajati i verujem da hoću, jer sam srećna što to radim zbog sebe, kako da objasnim. Tako, eto. Ovo da usisam sobicu. Uzela sam da pravim doručak i da u grčki jogurt stavim ovu ovsenu kašu i pola sam prasola. I to svaki put uradim, apsolutno svaki put, znači ne znam koliko se vidi se da sam prasula. Čekam kafu da mi provri i mislim da je ovo dosta. A ovdje imam neku mešavinu orašastih plodova koje su samlevene, tako da sam i to ubacila. Ovo ćemo da vratimo na mesto. I jednu bananu bi mogla da izvadim, jer ovo, šta je ovo, ništa bukvalno.
Nisam sebi ništa zabranila, nisam rekla ne možeš to i to, ali ću se potruditi da se što više hranim zdravo, samo da eto ne branim sebi ništa, jer ako ja budem sebi nešto zabranila, ja ću samo to i da jedem. Tako to ide kod mene i kod svih, verovatno. Čekajte za kolom kafu. I znate šta, jedna stvar povlači drugu, tako da ja sad imam želju i da čitam knjigu, da ne odugovlačim sa tim čitanjem, jer neke knjige ja krenem tako da čitam i da zaboravim da ih čitam. To je dobro što jedna zdrava navika povlači drugu, kao što i nezdrave navike povlačem za sobom. Da... još nezdravih navika, tako da, eto, otišla sam da doručkujem i onda da čitam knjigu i posle toga da vidim da se organizujem za julski rok. Nekada me se srećem. Malo sam se prevarila što se tiče upale, sve je jača i jača i sve više osjećam svaki deo svog tela. Što sam htjela da vam kažem? Da, kada se meni još javlja anksioznost, evo, Anđelija voli odjednom u svojoj glavi da razmišlja šta ću da uradim sad. Hoću li prvo ovo, brrrr, overthinking. I tako spucam sebe s anksioznošću jer ne znam šta ću prvo. I onda lepo udahnem. I onda kažem, ajde napiši šta sve treba da uradiš pa idemo redom. Jer dok mi je u glavi sve što treba da uradim, ja sam u haosu. Neću stići, šta ću prvo? La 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 la, i onda otvorim beleške na telefonu ili uzmem beležnicu i napišem lepo. Treba to i to da se uradi. Šta je prioritet, šta ćemo prvo, i onda uradim prvo ono što je kao hitnije, i onda posle radim sve te neke druge stvari. Prosto dešava se da se uspaničimo, da ne znamo šta ćemo, a zapravo sve može da se stigne samo kada smo mi u miru. I zato je važno prvo sebe smiriti, posložiti svoje stvari, ali ne samo u glavi, nego prvo zapišeš to lepo, jer kada zapišeš, čini ti se kao da si već 50% rešio. Planiranje jeste zapravo rešavanje na neki način. Anđelija bi to trebalo mnogo bolje da nauči, jer ja i planiranje i organizacija i to nismo baš dobri. Ali sve se da naučiti, tako da to sam želela da vam kažem. Ja ću danas da vidim da pripremim materijal za julski rok, ok, da izeditujem ovaj video vlog koji ste upravo odgledali. Usisala sam, doručkovala sam, vidjet ćemo da li ćemo danas u teretanu, i ništa, danas je dan u kome... ću biti dosta onako pasivnija, jer sam se prethodnih 7 dana dosta izmorila, prvo što sam učila, drugo što svašta nešto, i onda mi treba malo odmora. Eto, samo sam htjela da vam kažem da to je ta zdrava anksioznost. Kada tebi dođe, evo sad u trenutku kad ja razmišljam, ja ne znam šta ću pre. E, to je ta zdrava anksioznost koja te samo stani i razmisli šta treba da uradiš. I onda posložiš stvari i sve je super. Dakle, nije anksioznost nešto što treba da nestane. Anksioznost je nešto što je itekako kvalitetno i potrebno nama. Ono što nije kvalitetno i nije nam potrebno jeste anksiozni poremećaj, i o tome sam pričala u prethodnom videu. I pričat ćemo još o tome. Kada smo kod toga, također treba da napravim plan neki za videa, jer ja večito to radim spontano. Ali dobro, nekad je to dobro. Šta znam, ne bih sebe ni mnogo da silim, jer zaista mi se najbolje stvari u životu dešavaju kada prepustim kontrolu. Mnogo volimo sve da kontrolišemo i sve da bude kako mi hoćemo, a zapravo neko mnogo bolje zna šta je najbolje za nas. I zato kada vam Bog kaže ne, kada vam univerzum kaže ne, ne nije ne,
ne je prilika koju vi zapravo ne vidite u tom trenutku. Tako da, s ovim ću završiti ovaj vlog. Družimo se uskoro. Kao što vidite, ubacila sam se u mod snimanja. Nadam se da uživate u mojim videima. U mojim videima. Jer ja uživam u snimanju. Ljubim vas puno i hvala vam što gledate. Vidimo se u nekom narednom videu.